I dalje traju reakcije na odluku Srbije da podrži rezoluciju Ujedinjenih nacija u kojoj se osuđuje napad Rusije na Ukrajinu. Zapad je to pozdravio. Rusiji navode da nema problema u odnosima sa Srbijom, ali se sa odlukom ne slaže srpska opozicija. Posle nezadovoljstva što se nismo pridružili sankcijama s jedne i tvrdnji da smo izdali nacionalne interese s druge strane, pojavilo su se ocene da je glasanje Srbije u Ujedinjenim nacijama proizvod loše međunarodne politike koju vlast vodi već 10 godina. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Više o temi koju ste čuli. Imam zadovoljstvo da razgovaram sa kolumnistom Lista politika Aleksandrom Apostolovskim i marketinškim stručnjakom Nebojšom Krstićem. Gospodo, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan. Hvala. Pre nego što, gospodine Apostolovski, evo da krenemo od vas, pre nego što pređemo na temu iz najave, želeo bih da porazgovaramo o jednoj drugoj stvari. Naime, u Srbiji su za mesec dana, za nešto manje od mesec dana izbori, jesu trenutno, kako se čini, zbog sukoba u Ukrajini u drugom planu. Međutim, s tim u vezi iz takozvane Ujedinjene opozicije ocenjuju da vlast u Srbiji sukobe u Ukrajini koristi u predizbornoj kampanji za, kako se navodi, širenje straha među građanima i skretanje tema sa nekih osnovnih, skretanje pažnje građana zapravo sa nekih važnih životnih tema. Kako vi to vidite? Pa vidim da i u Britaniji, Francuskoj i u ostalim zemljama Evropske unije ili Sjedinjenim američkim državama izbjegavaju tu temu. Pa to je centralna tema u svim zemljama sveta. I mi smo suočeni sa poskupljenjima goriva i ostalih namirnica i u Nemačkoj, i u Britaniji, i u Francuskoj. Pa pazite, Macron, koji ima predsjedničku kampanju, čini mi se više puta bio na Zoom telefonu i komunikaciji s Vladimirom Putinom nego sa svojim saradnicima. Prema tome, to je apsolutno dominantna tema u svetu, a kamoli ne u Srba. Tako da je, čini mi se, to potpuno pogrešna procena. Neću reći zlonamerna, ali pogrešna svakako. Pa zato što ja mislim da je ova priča o tome da deo opozicije govori kako je Vučić izdao Rusiju, zato što smo osudili ili podržali svoj teritorijalni integritet podržavajući ukrajinski, ili da je izdao Evropsku uniju ili ne znam, evropsku perspektivu jer se nije pridružio sankcijama. Dakle, ja bih ocenio kao očekivane. Dakle, to je polarizacija među strankama očekivana, ali bih podsjetio da su sve one, i bar deo njih, su u izbornoj kampanji. I da se bojim da građani koji ocene stranke koje se više brinu za interes Evropske unije ili Rusije, a manje za interes Srbije, a nastupaju na srpskim izborima i žele da uđu u srpsku skupštinu, dakle, nisam siguran koliko će oni građane, bez obzira na afinitete građana, političke i globalne, dakle, koliko će ostvariti pozitivnih efekata. Jer čini mi se da građani Srbije, šta god mislili o svetu, o istoku, o zapadu, severu, jugu, najviše brinu o sebi i o svojoj porodici, dakle, i o svojoj zemlji, na kraju kraju. Svom gradu, svojoj delu grada, svom gradu, svoj i tako dalje, i svojoj državi. I u tom smislu bih ja, kao neko ko se pomalo bavi izborima, dakle, bih savjetovao sve učesnike u izborima da se koncentrišu na Srbiju, dakle, i da njoj daju primat, a da puste svet, da svet vodi, odnosno velike svetske sile, svoje interese brane kako znaju i umeju, a da Srbija u takvoj borbi slonova treba ipak da sačuva živu glavu i da sačuva i državni nacionalni interes i interes svih građana u tom kijametu u kome, kaže Saša lepo, ceo sve danas doživljava krizu. Pazite, krizu bi ekonomsku sve doživljavao i da nema Ukrajine. Zbog COVID-a, zbog krize koju je izazvao dve i koliko godina COVID-a, štampanja novca bez pokrića i tako dalje. Dakle, to je već izazvalo ozbiljnu ekonomsku krizu, a plus svih ovi strahovi prouzrokovani događajima Ukrajine, da ne pričam, dižu to na kvadrat u čitavom svetu. I sad, naravno, to ima refleksiju u Srbiji i onda vidite medije koji sve naivno, znate, objavljuju tekstove i naslove, šibaju nemilice, tipa građani su zabrinuti, pa su onda zabrinuti građani prave kolone.
Znate, i onda vi kad pet vesti pročitate da su građani zabrinuti i zbog toga staju u redove za benzin, vi potrčite isto to da uradite, mada vam je polu, imate 3/4 ovog rezervoara puno, ne biste išli normalno. Ali vas takve vesti teraju, a takve vesti su u stvari namerno izazivanje uznemirenosti, namerno stvaranje panike. Postoji zakon koji se... koji zabranjuje tu takvu vrstu delatnosti. To je isto kao da govorite da vam je, da ste čuli od komšinice, pa to objavi mediji da je otrovan vodovod, jel? Pa ljudi pomahnitaju. Dakle, ova vrsta stvaranja panike da neće biti nečega je takođe ozbiljno uznemiravanje javnosti. Kako vi na to gledate? I tome zaista, mislim, s jedne strane država može da stane na rep, ali je to nepopularno, zabranjivati medije u trenutku kad se zabranjuju ruski, kad se zabranjuju ovi oni mediji, i to nije lepo raditi, ali bi zato bilo najbolje da nekako novinarska udruženja koje po pravilu prespavavaju svaki od takvih događaja i sami novinari opomenu svoje kolege da u trenucima ovakvima ne podbunjuju, ne prenose fake news, da ne unose nemir i nespokoj među građane, već da ih objektivno, normalno i nepristrasno informišu, bakar na tu temu koja se ne tiče stranaka i političkih afiniteta. Ali ovaj sukob u Ukrajini jeste pogodno tlo za skupljanje jeftinih političkih poena, bar to tako izgleda. Kako vama, kako vi evo vidite ovo o čemu je govorio gospodin Krstić? Pa ja se slažem sa Nebojšom, s tim što nekad mi izgleda zaista zabavno kada se kaže da su guže ispred Lidla, recimo. Pa kad tamo nisu bile. Tamo da, kad recimo nisu bile, ali potpaljivati strasti u ovom trenutku kad zaista sve velike svjetske sile se grupišu u političke saveze, a inače smo mi kao narod skloni toj megalomaniji i višku slobodnog vremena, rekao bih, da rešavamo ključne probleme u svetu i da turamo nos tamo gde mu nije mesto, onda ja pre svega mislim da se zaista odgovornost i urednika jeste da makar tu, ja nemam ništa protiv da oni budu ironični u odnosu na našu sklonost ka kupovanju toalet papira. Pa, recimo. Kao što je bilo na početku. Ili recimo rešavanju sukoba između recimo Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, gde bi mi bili, ne znam, glavna spona, da. I gde bi nas tapšali po leđima umjesto po glavi. Ali je prosto jedna vrsta profesionalne odgovornosti da se upravo teme prebace na ono što zanima ljude u ovim okvirima krize koja je naravno, koju mi ne možemo da izbjegnemo, ali ne smemo da je koristimo kao element zaista za širenje panike. Pa da, šta ćemo, mi govorimo sad ovde o medijima, ali ako ti tekstovi jesu instruirani iz nekih političkih struktura, šta onda? Dakle, pa obično kada se... Zato sam malo pre rekao znate da kako, postoji to je nemoguće za nezavisni mediji. Za ostvarivanje ali političkih postoji, poena. Ne možemo mi da uređujemo sada druge medije, ali postoji jedan efekat koji se zove efekat bumeranga i koji se zapravo politički vraća naručiocima takvih vesti, razumete? Tako da bih ja u tom kontekstu posmatrao tu vrstu širenja bespotrebne panike. Pa kome je sada do toga? Ja stvarno, evo, teško mogu da zamislim da neko sada ide sa torbama, kupuje narezke, paštete i ostalo i priziva nekakvo, recimo, bombardovanje i letenje nuklearki iznad Srbije. Ajde malo da se smirimo zaista i da uozbiljimo raspravu, jer što vi rekoste, evo, izbori samo što nisu. Ne biše tu nepunih mesec dana. Ja sam se iznenadio kad sam čuo da je manje od mesec dana. I u srpskom političkom kalendaru zapravo su bili juče. Da, ili juče. Čak bi prerekao, bili su juče. Prema što vam da reč, gospodine Krstiću, hajde da pogledamo šta je danas predsjednik Srbije rekao baš vezano za ovu temu o kojoj smo pričali. Poštovani građani Srbije, Srbija nije ni u kakvom ratu, niti će biti. Srbija će sačuvati mir, Srbija će sačuvati stabilnost. I molim vas, poštovani građani Srbije, nemojte da nasedate na trikove, provokacije i besmislice koje govore da nemamo dovoljno nafte, naftnih derivata, da proveravate skloništa, da neće biti dovoljno hrane. Biće dovoljno hrane, dovoljno benzina, dovoljno svega što nam je potrebno u budućnosti, jer odgovorna i ozbiljna srpska država za to se
postarala. Dakle, nema potrebe da bilo gde žurite, nema potrebe da bilo šta tražite posebno. Ponašajte se normalno kao i svakog drugog dana, jer čuvat ćemo mir i gledat ćemo kako da srpska ekonomija ubrzano napreduje. Hvala vam na poštovanju i hvala vam na veri u srpsku državu. Živela Srbija! Evo, gospodine Krstiću, videli smo šta kaže predsednik, ali upravo mediji o kojima smo malo pregovorili su okrivili i opozicija koju ti mediji podržavaju, su okrivili predsednika Vučića za stvaranje panike. Da diže paniku i to što mu građani, kako kažu, ne veruju u ono što je izjavio, pa su zato napravili redove ispred prodavnice. To koliko građani veruju i ne veruju Vučiću, to smo videli na dosadašnjim izborima, a vidjet ćemo i na ovim budućim, jel? Oni svojim glasom na kome zaokruže ime kandidata pokažu kolika je njihova vera u određenog kandidata. To je jedno. Broj dva, Vučić je govorio u ovih zadnjih par nastupa obraćanja, je govorio o tome što se dešava na međunarodnom tržištu, na berzama, kakvi su problemi sa gasom, kakve su cene tih nekih vitalnih strateških namirnica, naftom, hranom i tako dalje. Pokazivao je i fotografije naših skladišta i nalog je vladi da nabavi sve što Srbiji nedostaje. I sad, on je govorio istinu. Dakle, sve pod ono što je govorio o kretanjima na berzi, skokovima, dramatičnim skokovima energenata, pa čak i uglja, koji je u nedelju dve skočio duplo, jel, cena na međunarodnom tržištu. Dakle, to je sve tačno. I to je nešto što građani Srbije imaju pravo da znaju i da znaju kontekst u kome se svet, dakle, danas nalazi u ovoj i ovakvoj situaciji. Ali Vučić je upravo naglasio da Srbija ima sve potrebne, dakle, sve resurse, hranu i tako dalje, da nema nikakvih potreba za uznemirenjem i za bilo kakvom nervozom. Ali kaže nam, onda kreću mediji koji sa naslovima tipa građani su uznemireni i građani prave redove, a onda vam šalju i slike iz regiona, iz ne znam odakle, iz Bosne, odavde, odande. I onda se to za ljude koji ne prate politiku stravično, studiozno, kao recimo Saša Apostolovski, oni mogu da steknu utisak, čekaj, ako su neki drugi uznemireni, trebalo bi ja da budem. Da i ja da budem uznemiren, pa i ja da se ponašam slično. I zato predsednik ponavlja ovaj apel građanima i objašnjava da nema nikakve potrebe za bilo kakvom nervozom. I sve to u redu, dok mediji ovi koji žele nervozu i koji su želeli i koronu da iskoriste za političke poene svojih vlasnika, koji su i poplavu želi da iskoriste, koji bilo koju nevolju hoće da iskoriste, naravno sad žele i ovu situaciju, ovu svetsku nervozu oko Ukrajine da iskoriste da bi svoje, kako se zove, štićenike, da bi ih osnažili u argumentima. Jer njihovi ljudi, pazite, pre neki dan je bio ovaj debata kandidata na RTS-u. Pa jedan uporno ponavlja kako kod nas poskupljuje zejtin. Znate, taj čovjek koji tog ponavlja, igrom slučaja bio zamjenik premijera Mirka Cvetkovića. I sad, od uspešnosti te vlade, građani znaju verovatno bolje od mene. Ne bolje od Saše, ali od mene bolje. I sad, pazite, on vam objašnjava kako u Srbiji raste cena benzina, ulja, jestivog. Ulja, da. A ne kaže da u Italiji skače više nego kod nas, da u Nemačkoj skače više nego kod nas, da u Britaniji poskupljuje više nego kod nas. Dakle, to je nešto što je posljedica poskupljenja nafte. Pa onda i transport skupi, pa su onda i nabavni troškovi rastu i tako dalje. To je sad lančana reakcija. Svuda u svetu se to dešava, ali on to prećuti, nego kaže kod nas poskupljuju, ergo Vučić i njegova vlast su nesposobni. A mi iz Cvetkoviće vlasti smo valjda sposobni, jel? A prećutko je da su oni bili u toj vlasti, jer kad bi rekao, onda bi građani otkrili prevaru. Ne, onda bi morali, izvinite Vuče, onda bi morali da podsete da smo upravo na pragu 2012. i 2013. imali kolaps javnih financija i zapravo smo bili pred bankrotom. Na mjesec dana. Na mjesec dana sa stopom
čujte, rasta od minus 3,1 ili 3,8%, ne mogu sad da se setim. U minusu. U minusu, da. Zato je apsurdno reći stopa rasta. Stopa propadanja, da. Ne biš je rekao jednu reč kada govorite o uznemiravanju javnosti, što ima naravno uvijek upotrebnu političku vrednost, spomenu reč poplave. Pa i osjećate se u poplavama. Pa sjećate se 2014. koliko je bilo lažnih vesti o poplavama, o katastrofi, o mrtvima, o lešima koji plutaju i tako dalje. A mi smo imali u oči izbora u Nemačkoj katastrofalne poplave gde je poginulo čak 150 ljudi. I upravo su te poplave, to će biti, to je zanimljivo. Gde je bilo nezamislivo da nemački mediji sad pumpa stvar kako... A tamo su realno izginuli ljudi. Tako je. Realno. Što se kod nas nije desilo. I ne samo to, nego su te poplave i koštale gospodina Lanšeta, naslednika Angele Merkel, koji je bio već viđen za kancelara, već koštale izbora. Sjećaš se i on tada, kada se nemački predsjednik obraćao građanima u tom tužnom trenutku, on se nasmejao negde 20 metara iza. U pozadini, tačno. U pozadini, krupni plan ga je uhvatio i čovek koji je bio već viđen za nemačkog kancelara izgubio izbore. Dakle, u stranci, da. U stranci, a potom je sada Olaf Scholz, dakle, kancelar Nemačke. Dakle, šta hoću da kažem? Dakle, u jednoj velikoj Nemačkoj se vodi računa o tome da se upravo plasira pre svega istina, ma kako bila bolna, da bi građani prosto znali u kom trenutku žive i kako da se odnose prema njoj. A vi imate sada trenutno Srbiju koja je treba pre svega da očuva svoje osnovne, vitalne i nacionalne interese, gledajući istovremeno da podrži pre svega i sačuva svoj teritorijalni integritet i suverenitet pažljivim diplomatskim balansom, tako što će glasati u Ujedinjenim nacijama, osuditi, jer tako, invaziju Rusije, ali u smislu kršenja integriteta. Ukrajine, jer se mi držimo našeg integriteta. Ajmo sada kad smo iskod toga. Zato nećemo nikad uvesti sankcije Rusiji, jer smo svesni ne samo njihove podrške u Ujedinjenim nacijama, pod jedan, nego i druge stvari, a to je ruski gas. Jer, pazite, pa... ruski gas je... Evo, nema sankcija. Ruski gas i dalje... I dalje curi kroz Ukrajinu. I dalje teče kroz Ukrajinu. Koja je zahvaćena ratnim ili agresijom. A vidimo strašne... Da, možemo da je nazovemo zavisno od afiniteta, naravno. Kako god ljudi tamo stradaju, pa stradaju. Da, svi gledaju svoj interes. I ruske banke koje se bave energetikom nisu isključene iz svih sporazuma i tako dalje. Hoću vas pitam, gospodine Apostolovski, dakle sljedeće. Ova odluka o kojoj ste malo pregovorili izazvala je salvu kritika opozicije i s jedne i s druge strane ovde u Srbiji. Dakle, ta odluka je podržana sa zapada. Rusi isto nisu narušili odnose kako je sam ambasador ruski rekao ovdje u Beogradu sa Srbijom. Sad ono što me interesuje, na primjer, evo, potpredsjednik Narodne stranke Miroslav Aleksić kaže, ja ću ga citirati, Vučić više ne može da održi konzistentan stav Saveta za nacionalnu bezbednost da podržava teritorijalni integritet Ukrajine, ali da neće uvoditi sankcije Rusiji, pošto se posle dva dana dogodilo nešto sasvim drugačije. To znači da je ucenjen, jer na zapadu znaju za kriminal i korupciju u Srbiji. I pitanje je šta su mu stavili na sto da bi promenio mišljenje. Sad vas pitam, kako gledate na tu optužbu? Lično, ne vidim u čemu je mišljenje promenjeno, ali možda vi imate drugačije viđenje. Pa ne, gledajte, ako vi pažljivo pročitate saopštenje Saveta za nacionalnu bezbednost, gde se podržava teritorijalni integritet Ukrajine sa jedne strane, a ne uvode sankcije Rusiji. Šta je tačno promenjeno? Ne razumijem šta je promenjeno u Ujedinjenim nacijama. Upravo to vas pitam. Dakle, mi smo podržali teritorijalni integritet Rusije, ali Ukrajine, gde se ne pominje nigde uvođenje sankcije Rusiji. Prema tome, ne vidim nikakvu koliziju glasanja u Ujedinjenim nacijama u odnosu na saopštenje Saveta za nacionalnu bezbednost. Ali dobro, opozicija i postoji da bi ili... dakle, da bi osudila neke realne greške vlasti ili da bi izmislila greške vlasti. Da, ovo je očigledno izmišljeno. Ali ovo je usko vezano za nacionalne interese, dakle za ono što je u ovom trenutku. Ali ja ponavljam da nema nikakve razlike između podržavanja teritorijalnog integriteta Ukrajine i Srbije i neuvođenja sankcija Rusiji. Sve se to dogodilo zapravo u Ujedinjenim nacijama. U ostalom,
Rusi umeju da pokažu kada su nezadovoljni, tako da bi verovatno osetili. Ne, a principijalno je, dakle, stav potpuno nepromenjen. Što vi, gospodine Krstiću, kažete? Evo, reći ću još jedno pitanje koje se pojavilo, čini mi se u listu danas, nisam siguran, ali mislim da jeste. I kaže ovako, gde novinarka kaže, iznosi konstataciju, zapravo Srbija nije podržala sankcije protiv Rusije. I sad ide pitanje, da li je predsednik Vučić konačno izabrao da sedne na jednu stolicu ili će i dalje da nas obmanjuje? Dakle, kako vi vidite to? Pročitao sam to pitanje, mislim, u tom listu. Dakle, to je pitanje tipa kad ćete prestati da bijete svoju ženu? Pa sad ti moraš da objašnjavaš da nisi ni počinjao, jel? Dakle, Vučić nije nikad obmanjivao građane Srbije oko načina na koji vodi politiku i oko principa svoje spoljne politike ili spoljne politike koju vodi vlada. I u tom smislu je 100.000 puta objašnjeno kakvi su interesi države Srbije da ima dobre odnose sa Evropskom unijom, koja čini preko 70% tržišta iz koje dolazi gro investitora, kakvi su interesi Srbije da ima dobre odnose sa SAD, koja je kao najvećom svetskom silom, koja zaista može da vam zagorča život ili da vam popravi, ako to želi i ako imate dobre odnose. Kakve ima dobre odnose i zašto ima dobre odnose sa Kinom, kao jednim od takođe strateških investitora u Srbiji i zemljom koja je izuzetno prijateljska, naklonjena i koja nam je, ako se samo setimo korone, u prvim danima kada niko u svetu nije imao ni maske, ni alkohol, ni neophodne potrepštine u tom prvom naletu, dakle nam je slala i avione sa tim stvarima i tako dalje. Dakle, i zašto je potrebno imati strateški dobre odnose sa Rusima, koji ne samo što su nam bliski kao narod po veri i istoriji, tradicionalno dobronamerni prema nama, već su nam i energetski partner broj jedan, dakle. I od koga, glupo reći, Srbija zavisi, Evropa zavisi od Rusije. Ma, slušajte, Nemačka daleko više... I paste, u tom vezi imamo i zaostavljanje sankcija vezano za energetski sektor. Dakle, to je interes Evropa. Nema nikakve prevare, nema tu laži, nema prevare. Dakle, Vučić tu jasan kao dan. E sad, šta gospođa iz danasa misli kao prevara? Šta je prevara u tome što Srbija pokušava da ostvari mala država u toj borbi između slonova, kako pokušava da se spase i zaštiti svoj interes i kako ona zamišlja da bi to trebalo da bude. Ima ona pravo da zamišlja, nije to ništa zabranjeno, ali bi u pitanjima koje postavlja trebalo da se drži nekakvih novinarskih normi, ajde da kažem. Ali ovdje vi imate, da sam ja čitao u medijima, laži direktne, dakle, u kojima kaže, evo, Srbija je prepustila čitavu svoju sudbinu energetsku, stavila u ruske ruke, obmanjujući građane koji su možda zaboravili da smo mi ovde razvili i balkanski tok, takozvani, ili turski, kako se zvao, kroz koji ne prolazi samo ruski gas, nego i drugi snabdevači gasom takođe kroz taj isti tok. Dakle, Srbija je pokušala da diversifikuje snabdevanje kako god je mogla i koristi sve najprihvatljivije, najjeftinije, najpristupačnije načine da obezbedi rastuće potrebe zbog rastućih potreba industrije u Srbiji. I u tom smislu svako ko kritikuje tu stvar čitavu je u redu ako argumentuje zašto, kako i šta bi bilo pametnije i bolje uraditi. Ali u uslovima kad ne postoji ništa bolje, onda je svaka kritika te stvari potpuno bespredmetna. Da, jer tu se radi ili o zlonamernosti ili o čistom neznanju. Moguće je da je neznanju reči. To će biti najmogućije, ali kombinovano sa zlovoljom. Jer, evo zašto. Zato što su često ljudi misle, setimo se samo famoznog gasovoda Nabuko, koji nikada nije... Propeva. Procureo, jer tako? Pa Nabuko, on bi mogu i da propeva. Propeva, da. Ili jednostavno vi imate prosto u ruski gas je, dakle, jedini koji može da, jedini realan energent koji dospeva, dakle, do Evropske unije, odnosno do Nemačke. Vi ćete se sjećati Donalda Trumpa koji je pokušavao da tečim gasom koji bi se sprovodio preko tankera, a zatim dovodio do Nemačke, a onda ponovo pretvarao, dakle, u gasovito stanje, ali bilo je nemoguće iz dva razloga. Te operacije su preskupe, tehnološke, prosto transportne i ostale. I taj gas je skuplji. Drugo, ne postoji...
sam po sebi. Zato što se Amerikanci dobiju gas iz uljnih škriljaca. I to je skuplja tehnologija. By the way, Srbija je veoma bogata u uljnim škriljcima. Kod Aleksinca ima ogromno nalazište uljnih škriljaca. U ovom histeričnom ludilu i demagogiji koja se razvila u zadnje vreme u Srbiji, na sve teme, pa čak i na to da treba ukinuti sve fabrike, sve rudnike, sve investitore isterati, do te mere to ludilo ide. Kad bi se sad rekli, čekaj, Srbija bi mogla ozbiljne resurse da zadovolji svoje potrebe eksploatacijom uljnih škriljaca koje sama ima, dakle, taj političar bi stavio na stup srama. A to je istina, dakle. Da. Ali nije jeftino, da. Nije mnogo pristupačno, ali ima. Dakle, Amerikanci to rade i oni to je to što šalju tankerima, to je posledica tog iskopavanja. Prosto je preskupo neisplativo jer, pazite, Nemci, ako neko ume da računa s digitronom, to su Nemci, razumete? I ako oni su potpuno zavisni od ruskog gasa, onda i čak ne postoje sankcije. Pa onda o čemu govoriti? Da. Ta vrsta diversifikacije jednostavno u ovom trenutku nije realna. Ajde, kada već govorimo o medijima, ambasadorka Švedske izjavila je da je Evropska unija zabrinuta zbog, kako kažu, dezinformacije u srpskim medijima povodom sukoba u Ukrajini, da su zbog toga razgovarali sa ministrom Selakovićem kako bi se prenosile verodostojne činjenice. Otvarajući okrugli sto koji je nosio naziv, izvinjam se, samo da ne pogrešim, dakle, naziv Srbija 2030. Mediji i slobodni izbori, u organizaciji nedeljnika Nova ekonomija i vreme, švedska ambasadorka je izjavila, sa citiraću, kaže, mediji su kiseonik za demokratiju i pravo na informisanje je deo slobode izražavanja. A sloboda izražavanja je ljudsko pravo, online kao i offline. Sad interesuje me, gospodine Postolovski, evo pitaću vas, kako gledate nove kritike? Postavlja se pitanje, dakle, da li ovaj citat, na primer, o slobodi izražavanja važi za ruske medije? Pa gledajte, tu upravo imamo jednu vrstu licemerija, jer ja sam principijelno bio protiv gašenja, dakle, ruskih medija u Evropi. Tako je. Iz prostog razloga, jer vi ukoliko želite da donesete određene političke zaključke, bez obzira da li ste političar, običan građanin, novinar, vi zaista morate da imate, da budete informisani iz više izvora. Samim zavrtavanjem Slavina, hajde, kada smo već govorili o gasu, na ruske medije vi ste lišeni jedne strane priče i kada donosite zaključke, oslanjajući se isključivo na zapadne medije, oni mogu biti pogrešni. Dakle, ono što se spočitava Srbiji, ja bih onda zamolio dotičnu gospođu da obrati pažnju, dakle, kakva je sloboda medija i zašto se uskraćuje pravo građanima da sami prosude, gledajući jedne i druge medije, šta se zaista dešava na terenu, da bi sam građanin, analitičar ili bilo ko od čak donosilaca odluka uspeo da donese prave zaključke. Ispada... Dakle, ono što se zamera nama, sprovode oni, a onda nam se ponovo dolaze da drže lekcije o nekakvoj navodnoj zatvorenosti medija. Znate šta, mogu da dodam ja jednu rečenicu. Naravno, izvolite. Ono što ja gospođa rekla, sad prvi put čujem. Dakle, ti ljudi obično nešto ispale neku misao na osnovu nečeg što su dobili, što su pročitali. A to što oni dobiju, to nije objektivna informacija. To oni dobiju iz nekog lokalnog NGO-a, iz nekog medija odavde koji se zove šifrovano Brn, Crta, Trn i tako dalje. I sad to je nešto što je njoj neko napisao, ona pročitala, uzela zdravo za gotovo i sad ispalila. U trenutku kada je svako ko ima internet vidi da je zasuto sve lažnim informacijama oda svuda. Dakle, u ovom trenutku, ako od 100% informacije koje kolaju na temu Ukrajine, 98% su apsolutne laži. Izmišljotine, falsifikati, nije se desilo, podmetačine snimaka i videa iz nekih ratova od ranije, iz nekih nesreća, snimanja filmova, pa mi imate vesti gde naši glumci se proglašavaju za ukrajinske heroje, a slika iz nekog ratnog filma iz selo, kako se zove, Lepo selo, ili ne znam kojih filmova, sve, gde su oni u uniformama, neko se očigledno zavitlava, šali, a onda to prođe kroz tri ruke i pretvori se u neku istinu. Nešto, dakle, ogromna količina je fake news. Nešto nisu u mainstream. Pa to je deo nešto što je fakat. Pazite, ovdje vam Carl Bildt, čovjek koji je bio, nije makar ko je bio, ministar inostranih poslova Švedske.
ozbiljan evropejac. On vam najnormalnije šeruje sliku od pre 7 godina gde deca mašu tenkovima koji idu na vojnu paradu i to šeruje kao, eto, deca ispraćaju ukrajinske vojnike koji idu da izginu u ratu sa Rusima. Dakle, potpuni fejk, potpuna laž. Da ne trepne on to podeli, a nije anonimna figura na internetu koji to rade non stop. I onda isti karbilt, izvinjam se. Tako koji, je. Da, i onda nam on nešto soli pamet Evropskoj, i nama i Evropskoj uniji, govoreći kako mi oni treba da prekinu naše evropske integracije, jer šta? Jer mi nismo rekli ono što želi da mi kažemo Karl Bildt. Evropejac u Evropskoj uniji koja nas uči demokratiji i tome o različitostima, zaštiti različitosti, pravu na različito mišljenje i tako dalje. Kad dođe stani pani, e, vi nemate pravo na različito mišljenje. Ako zucnete nešto što se nama ne sviđa, odmah ćete dobiti isključenje, kaznu, šamar. I to vam govore ti Evropejci koji se zalažu za takozvane evropske vrednosti. I to je nešto što je frapantno u ovoj situaciji. Kako sad da objasnimo? Ispada Srbije, izvinjam se, bastion slobodnog izražavanja u ovom trenutku u Evropi, jer i nama su tražili da ukinemo ruske medije, ali nismo. Uz našu sklonost ka preterivanju može da se ide tim tragom, ili što bi rekli vruće. Da. Ja mislim da sad i ne preterujemo da smo, bastion slobode i tako dalje, ali recimo ako uzmemo, hajde da se osvrnemo na moju politiku, jer tako, on je najstariji i najuticajniji dnevni list na Balkanu, jer tako i najozbiljniji. U nedeljnom broju je gospodin Zdravko Ponoš imao intervju nedelje sa naslovne strane. Dakle, jedan od lidera opozicije i apsolutno treba da ima. Vi u politici možete zaista, ko uzme neke pročita, ja bih voleo i za nas okolo. Pa evo, ja imam slučaj, recimo, ređim rubriku Pogledi, pa kod mene su gotovo svi doktori iz Ujedinjenih protiv COVID-a kolumnisti. Ja sam imao problem da dovedem ove iz, što se kaže, iz kriznog, iz kriznog štaba. Tako da, to je zaista potpuno besmisleno. E sada što smo... I sada pazite, ako imate glavni list u zemlji koji se zaista trudi da bude, neću reći apsolutno objektivan, jer je... Ali otvoren. Ali potpuno otvoren za različite stavove i mišljenja, onda možemo zaista da kažemo i uz činjenicu da ruski mediji ovde mogu slobodno da rade. Ne znam kako je danas, ali da li je došlo do hakerskih napada na Sputnik ili Russia Today, to zaista ne znam. Ali je činjenica da se zalažem za apsolutnu slobodu medija u smislu da zaista svaki njihov konzument može da se osloni na više različitih izvora i sam donese zaključak. Ispred ono što zapravo nama spočitavaju, samo kod nas može u ovom trenutku. Evo, kako sada ne biše da objasnimo da je recimo zabranjeno u svetu da uzgajivačima sibirskih mačaka da učestvuju, ruskih mačaka da učestvuju recimo na onim izložbama. Recimo, prosto. Ili da se deca u vrtićima ruskog porekla sada osuđuju klinci, pazite, od 4-5 godina da osuđuju invaziju Rusije na Ukrajinu. Složit ćete se da kada bi ovde neko postavio to pitanje, verujte mi... I cenzura Čajkovskog u ovim koncertnim dvoranama. Ja često umem da kažem da mislim da će Dostojevski postkumno da bude optužen za organizaciju učenog zločinačkog poduhvata, jer je Raskolnikov ubio babu. Pa što ako Njegoš bio proglašen za genocidnog pisca, što ne bi... I sada ako mi zaista pogledamo trenutno sadašnji svet, onda ona moja stara konstatacija stoji, a to je da smo daleko bolji nego što o sebi mislimo. Zaista. Da, što ne znači da ne treba budemo bolji. Pasti, ja se slažem sa Sašom kad kaže da je protiv svake cenzure. Ja sam isto protiv ukidanja medija, apsolutno. Ali sa druge strane, za ipak formiranje nekih regulatornih tela sastavljenih iz novinara, ne nekih političkih, parapolitičkih i tako dalje, nego ozbiljnih novinarskih udruženja koje će svoje kolege da opominju da postoji nekakav novinarski kodeks, nekakav ljudski, čovečanski, gospodski kodeks ponašanja koji ipak ne treba da se krši u flagrantnoj meri u kojoj se krši. Što bi rekli, neke stvari se ne rade. Da, jednostavno nešto se podrazumeva, ali pošto se kod nas ne podrazumeva više ništa u medijima, dakle, ipak bih ja volao da sveta hiljadu cvetova,
ali da postoje organizacije nekih uglednih novinara ipak koji su navikli na neki red i na pismenost, na pristojnost, na to šta je informacija, šta je vest, šta je intervju, šta je reportaža, šta je šta god, koji bi mogli da skrenu s vremena vreme pažnju kolegama da kad taj kodeks brutalno pogaze, da to nije dobro da se radi. A to mi nemamo, znate. Mi imamo mnoštvo medija, ali nemamo... Da. I onda bi bili i opozicioni mediji, ali zašto ne reći... Ma koji god? Svi mediji. Svi mediji. Da uđu u taj... Nekako i da im se kaže, e, ljudi, ne, to se ne radi. To što kažeš, to se ne radi. Ajmo kada smo već kod tih kodeksa koje ste... Kad neko dirne porodicu političara, to se ne radi, na primer. Jasno, koje ste spomenuli. Dakle, gospodine Apostolovski, pre dva dana nastavljen je serijal Junaci doba zlog. Epizodom pod nazivom Maneken paralelne stvarnosti, čiji je glavni junak čovjek koji sedi ovdje, dakle, pored vas, Nebojša Krstić. Citirat ću, nadam se, gospodine Krstiću, da mi nećete zameriti, dakle, samo deo najave, dakle, najave ove epizode, koje kaže ovako. Dežurni je subvencionisani medijski analitičar nasrtaja na tekovine diktature, uključujući se u hajke na sve one koji ne slede novokomponovani Vučićev kosovski zavet, i živi je dokaz da je u Srbiji prostitucija legalizovana. Dakle, gospodine Apostolovski, teška uvreda već u najavi. Ne znam, jeste li gledali ovu emisiju, ali me interesuje komentar bar na ovu najavu. Jesam, morat ću da se odmaknem od Nebojše malo, ali ovako, gledajte. Par su mu rekli da je lep. Što nije tako loše. Složit ćeš se, evo. Za ozbiljnog muškarca je to možda i najvažnije. Da, osmeh na njegovom licu, jeste. Pa šta da vam kažem, samim uvodom ste sve rekli o tome. I ja bih to podveo pod žanr jednog kafanskog naklapanja posle ponoći kada se malo više popije. Jer gledajte, razgovarao sam o tome ovako, časkali smo, Nebojša i ja, pa... Zašto da to ostane među nama i ne ponovimo. A to je da su tamo bile uglavnom osobe koje ne poznaju Nebojšu. Dakle, on je toliko inspirativan čovjek da bih ja, recimo, kao novinar voleo da znam mnogo više o tome, recimo, evo, na primjer, šta se dešavalo sa famoznim susretom njega, Borisa Tadića, Tucka, Srđana Šapera, jer tako, sa Aleksandrom Tijanićem. I da li im je on zaista rekao ono čuveno Borisu kada je Boris odlučio da nosi listu Demokratske stranke? Da li im je Saša Tijanić zaista rekao, pa dobro ste obezbedili službe domaću plus stranu i tajkune, je li tako? Pa recimo, to je zaista legitimno novinarsko pitanje koje bi želeo da saznam od Nebojše. Pa recimo, imate tu još nekoliko zanimljivih detalja koje bih ja voleo da saznam, a ne od toga da li je išao baš na svaku žurku, kako tvrdi Goran Marković, pa sada ne znamo da li su išli obojica zajedno na sve žurke ili su imali posebne žurke, kako Goran Marković zna, da li je Nebojša zaista išao na sve te žurke. Recimo, išao sam, upravo. Recimo, da li je... Kako je formirana vlada Mirka Cvetkovića? Recimo, ono što sam... Ali zanimljivo, izvinjavam se. Izvinite, ono što ja znam. Ali to bi zaista bilo značajno i za... današnje analitičare i sve oni koji prate i razvoj političkog života i u Srbiji i praćenje izbora. Recimo, ono što sam ja znao, to znam da je kabinet, a posle sam saznao od Nebojše, dakle, kad kažem kabinet, mislim na Srđana Šapera i Nebojšu Krstića, da su oni tada bili za Vuka Jeremića, za premijera, partijsko članstvo je recimo... Dobro, ali ti sad ideš u digresiju, to ostavi za intervju sa mnom. Ne, ali za intervju. Sve ću ti ispričam. Ali ovdje se vraćam samo na jednu stvar vezanu za opšte, ne na sebe, na opšti diskurs i na način na koji se prezentuje drugačije mišljenje na određenim televizijama. U ovom konkretnom slučaju na N1. Dakle, ja sam čovjek koji ima... Sad se joj ste vraćam na sebi, iako sam rekao da neću sebi. Dakle, ja sam čovjek... Ali nemoguće, s obzirom na epizoda... Ne, paste, dosta nastupam. A ne nastupam, nisam vas zvao da vas molim da dođem. Vi ste me zvali. Nisam vas nikad zvao, vi ste mene zvali. Zašto? Pa nešto sam zanimljiv. A ja volim da pričam, takva sam priroda, pa dođem. Vidim. I volim i kod Saše i tako dalje. I gde god me zovu. I sad ja zaista u svom... I sad karakteristično je da se ovdje 5-6 ljudi je nešto pričalo o meni. Ja neke od tih znam s televizije, neke ne znam uopšte ko su. Oni su pričali o meni kao da su mi braća rođena i bili sve vreme uza me i sve znaju šta sam radio i s kim sam šta i kakav je moja uloga i značaj i tako dalje. Sve znaju.
A ja ne znam ni ko su oni. I sad, pazite, paralelno s tim idu snimci nekih mojih TV nastupa, nemi, jel? Što kaže Saša malo preko Buster Keaton sam ja pojavljivao tako što sam maho rukama i ništa ne čuje što sam rekao. A bilo bi logično da se čuje šta sam ja to užasno govorio na konto čega me oni užasno pljuju i vređaju. Međutim, toga nema. I sad ja razumem ovu gospođu koja je to pravila. Ali na početku, izvinjam se što vas prekidam, na početku je iznet niz uvreda, a onda tek je onda krenula analiza. Pa čisto da se definiše karakter emisije. Dakle, ja zaista nisam neoštar u svom nastupu. Nekad sam i preoštar. Ali nikad nisam ličan. Dakle, to je broj jedan. To ne bih sebi dozvolio. Da govorim o nekom ad hominem, koliko god mi se njegov politički uticaj ili delatnost čini katastrofalno lošim, to ne bih dozvolio. I više puta ste izbjegavali to ovde. Dakle, ja govorim o političkom javnom delovanju. U tom smislu se ne ljutim kad bilo ko za mene kaže da sam rekao glupo, netačno. Samo da bih volao da čujem šta sam tačno rekao i glupo i netačno i fejk i šta god, spin, šta god. Ali to nikako da čujem. Dakle, ja u tom smislu ne govorim o ljudima, o njihovom izgledu, kao Goran Marković koji se nekako mnogo bavi mojim izgledom, kod je to u pristojnom društvu, što kaže, to se ne radi, to nije tema. Ali dobro. U svakom slučaju, dakle, ovde je bitno razumeti da je kritika dobra kad se bavi temom, kad se bavi sadržajem, dakle, političkog delovanja. I svako ko se javno nalazi na televiziji, pa tu uključujem i Sašu, i sebe, i vas, dakle, svi smo mi otvoreni za kritiku. Dakle, svako može nas kritikuje. Da kaže, vi šta ovaj Saša lupa ili genijalno govori, ili ovaj Krstić besmislice govori. Sve, svako to ima pravo da kaže. Ali da govori da ja to radim zato što mi plaća, ne znam ko, Vučić, a nema nikakvog pojma, nema nikakav dobro. Bilo bi logično da izvuče dokaz, kaže, evo ti, vidi. Nego tako neko... To je jukebox u koji se uba... Znači, gluposti govore, što je ružno, što devalvira čitavu stvar, ali snižava diskurs, dakle, snižava diskurs javnog... Jer, pazite, vi ste imali ovde seriju tih emisija koja je počela s Vučićem, gde on takođe su se nadmetalo 10-15 ljudi u tome ko će da smisli goru uvredu i diskvalifikaciju za njega. Od negativno rođen do kreten, Hitler, đubre, ne znam šta. Dakle, sve je izlistano što živ čovjek može da smisli kao uvredu. I sad vi kažete, dobro, pa je došla ne znam ko, pa Ana Brnabić bila Adolf Eichmann, čovjek koji radi svoj posao u konclogoru, gde ljudi... Dakle, takva količina gluposti. I sad se došlo, i sad jedan je, Vučić je, kažemo, predsednik države, Ana Brnović je premijer, a sad su došli do mene koji sam po funkciji šta? Šta sam ja u vladi, šta sam ja u... Sam ja ovaj... Ja sam twitteraš. Dakle, šta je onda sljedeći korak? Da idu po kućama i da... Twitteraš u pokušaju. Šta je tu novinarski? Dakle, novinarski gledano, šta je tu meni najzabavnije, rekao bih? A to je da su oni posvetili čitav sat, dakle, u prime time-u, Nebojši, a pri tome sve vreme potencirajući da je on beznačajan. Neću koristiti, dakle... Slučajno zalutao, tako je, bio je marioneta pored Borisa Tadića i tako dalje. Pa sada je pored Vučića. Onda do idola takođe. Samo je otvarao usta, razumete. Ajde kada smo kod vjetinosti. Ali po samoj logici stvari, vi ne posvećujete emisiju o sat vremena beznačajnom čoveku. I samim tim kontradiktornost takve emisije, a pogotovo ne bih rekao, recimo, meni je posebno bilo neukusno lekarski posao gospodina Krstića ili Nebojše, pa ti si bio 3 godine. Ma bio sam na Visu, a bio sam i posle 5-6 godina u Beogradu. U Beogradu je bio lekar. Onda se devalvira, znači, i njegova... Goran kaže, ja ne znam nikog koga je on izlečio, jel? Pošto je logično da svako ko se izleči, on dođe da se prijavi na šalter kod Gorana Markovića. Da, tako da vi imate tu još jednu, kod kolege Gruhonjića sam primetio još jedno, možda je nesvjesno to rekao, da si ti bio jako talentovan, lep, da si imao fantastične ideje, sve do onda dok si delili iste mišljenja. Onog trenutka, recimo, kada su prestali da
deli iste mišljenja, ne biše odjednom o politici i ne biše odjednom za njega gad. Razumete? A što vam to govori? I, ali gledajte, ja se ponovo vraćam tamo gdje me ne biše prekinuo. Izvijem se. Dakle, meni mnogo više bi zanimalo kako je formirana vlada, dakle, Mirka Cvetkovića i kako je nastao taj sukob između Nebojše koji čekaj, je... Čekaj, Saša, za to zove evo, Mirka Cvetković. Evo, ovako, ne. Evo, ovako ćemo se dogovoriti. Sad ćemo da krenemo i dalje. Aleksandre, ovako ćemo se dogovoriti. Znači, ja ću da vam zovem u emisiju ponovo obojicu, onda ćemo nas dvojica da postavimo Nebojši tapete. Meni često prigovaraju da sam ja nekorektan, jer ja kritikujem ljude s kojima sam nekad radio. Pazite, broj jedan, ja nikad ne iznosim ništa vezano za moj posao do 2012. Znači, to nikad niste čuli. Šta se dešavalo u kabinetu, šta da. Sam ja radio, šta su meni, šta, to nećete čuti. Nikakvu državnu tajnu, nikakvu poverljivu informaciju. Ništa, znači, propade nam emisija, Saša. Propade ti emisija. Eto vidiš, šta ćemo ali, da, čekaj pola. Potom, dakle, ja 2012. kad predsjednik Tadić da ostavku ili kad prekine mandat, dakle, ja više nisam savjetnik njegov. On me angažuje da budem savjetnik. Ja sam posle toga građanin Nebojša Krstić koji učestvuje u političkom životu. I koji nastavlja jedno vreme, sam nastavio da ga branim. Kad su ga baš onako, pošto Đilas angažovao svoje medije, tad je krenulo gaženje Tadića da bi on preuzeo DS. Ja sam ga branio aktivno. Do trenutka kad Boris Tadić nije izašao i rekao, kad se dogovorio da bude počasni predsednik, kad je prepustio praktično Đilasu stranku, rekavši, postoje neki ljudi u DS-u koji su mene sve vreme gurali u sukob s Đilasom. Među njima sam ja bio taj. I kad sam rekao, okej, okay, onda nema potrebe više, pošto sam ja gurao njega u sukoba, nisam ga branio, jel? Nisam pokušavao da odbranim lik i delo čoveka za koga sam radio, onda sam mislio, okej, okay, to je onda tako, jel? I u tom smislu sam se čuvao sve dok nije on izašao sa nekim insinuacijama da ima loš market. To sve na moj račun. To kao, eto, ste imali greške? On kaže, pa imao sam loši saradnik, imao sam loš marketing. Pa, ne, to je njegova greška, što su da, loši, saradnici bili mandata, loši. Da, jel da. Možete vi zamisliti, Aleksandar Vučić danas, on govori o svojim greškama. Jeste ga čuli nekada je rekao, da, to, pogrešio sam, ali to je zato što sam imao lošu savjetnicu za ovo i ono. On kaže, ja sam pogrešio. Da. Pa ja sam, on je donosilac odluke. Predsjednik je donosilac odluke. Ali on kaže, i pazite, u tom sistemu, ja i dalje ne govorim nikada o njemu lično. Nisam nikada rekao ružnu reč za njega kao čovjeka. Ja govorim o stvarima, na primjer, o njegovoj kritici briselskog sporazuma, sam pisao kolumne u Blicu. Možda i u politici. Dakle, samo zato što sam želeo da pokažem da je to što on radi u političkom smislu loše i neistinito, i netačno, i nefer, i nekorektno. Dakle, govorim o njegovom javnom delovanju. Svako ko želi da prigovori nešto o mom političkom delovanju, izvolite, rado ću da uđem u polemiku. Ali kad dođe taj ad hominem, kad se čitava diskusija politička svede na izgled moj ili na to kako imam naočare, što Goran Marković također voli da opisuje u svojim intervjuju, ili na to da li sam ja u idolima doveden ili nisam, mislim, to je onda, i kad mi se prešivaju ti epiteti uvredljivi, dakle, to je onda ne diskreditacija mene, nego diskreditacija javnog prostora i omalovažanje gledalaca koji ne zaslužuju da slušaju gluposti u prime time-u televizijskog vremena. Gospodine Apostolovski, još minut vremena imamo da. Samo. Dakle, ajde, hoću da vas pitam vezano za objektivnost. Povodom druge godine rada u rođenostnom tekstu o sebi, portal Nova S, na primjer, navodi pod broj 1, kaže, ne lažemo ni brutalno ni nežno, ako valja, pohvalimo, ako ne valja, kritikujemo. Da li se sjećate možda da je nekad nešto što je uradila ova vlast pohvaljena na tom portalu i uopšte u medijima koji su naklonjeni tom delu pozicije? Pa dobro, malo se, iskreno sada da vam kažem, malo se sjećam. Dosta je bilo zajedljivih, recimo, komentara oko otvaranja univerzitetskog kliničkog centra, kao što je bilo i zlonamenih komentara oko onih izgradnji COVID bolnice u Batajnici, ako se sjećaš. Da, govorilo se za klinički centar da su to Vučićeva Potemkinova sela. I to je ta paralelna stvarnost koja je posvećena ta emisija. Da, tako je. Tako da tu vrstu malicioznosti treba ostaviti ukoliko se zaista za 10 ili 15 dana ne uradi ništa, pa ne počne. Ali hajde da sačekamo, hajde da avansno odmah ne prijemo sve što stignemo. A inače, pošto je ostalo minut, ne biša mi ostaje dužan nekoliko odgovora, recimo... Da, ne mogu to ovdje da zloupotrebljavam ovu emisiju. Ne, nećemo, ali to što ne znači da neću reći da, ali... Napravit ćemo. Ako dozvoliš, ali ne znači, recimo, mene bi, recimo, interesovalo da sam ja pravio tu emisiju. Kako su deo Srpske radikalne stranke
je pretvoren u Srpsku naprednu stranku i kako ona krenula evrointegracijama, kakvi su bili odnosi sa Mikijem Rakićem. I ostavit ćemo sad ta pitanja, ali na kraju su još jednu rečenicu. Ne, ne, dozvoli. Saša, molim se. Pravi novinari koji bi pravili emisiju o Nebojši Krstiću bi ga onda pitali, ali da li su možda tada uspostavljene političke simpatije, recimo između njega i Aleksandra Vučića, a ne to kakav mu je oblik naočara. Ja sam dugo pisao blog, samo da vam kažem jednu reč. Stigli smo do kraja. I veoma sam bio kritičan prema Vučiću. Pa ti tekstovi stoje po internetu. Dakle, ja sam bio veoma kritičan na Vučićev konto. A onda je Vučić, strašno sam se borio da on ne dođe na vlast. A onda sam u jednom trenutku kad je on pobedio, dakle, mislio sad je sve propalo. A onda kako je prolazio meseci, on je počeo prijatno da me iznenađuje svojim političkim odlukama, u kojoj je najznačajnije bilo potpisivanje Briselskog sporazuma, za koji sam ja video da je to izuzetno mudra odluka. I tada počinje moje, da drugačijim očima sam počeo da gledam. I o tome govorim javno i uopšte se ne stidim toga i spreman sam svu kritiku da čujem, ali bih volio da čujem malo argumenta, malo pameti, malo pristojnosti u svemu tome, a ne samo te banalne, uvredljive floskule i besmislice koje sam... I ovako bi, i zaista bi onda bilo, i ovako portretisanje Nebojše Krstića bi zapravo bilo pravo. Time ćemo završiti i ostaje dogovor, vidjet ćemo za tu emisiju. Hvala vam, gospodo, što ste odvojili vreme i bili gost Fokus. Hvala i vama. Bio ovo Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.